Kaj je ovo pičku materiju? Jo, guys, imam važnu uzbunu. Ovaj jedan lik iz Arkham Asyluma me traži jer misli da sam Batman. Poveće mi, pomozite mi, ovo su dokazi, prva slika. On je moj Ovo su dokazi, meni to najveća rečenica ikada. Ovo su dokazi. Ajde svi stavite ovo na svoju profilu. Ajde, Stavite svi. Toga ja sam promenio. Ja sam promenio. Sjećam Ja se. ga prednio stavi kvazi, brzo, stavi. Stani. Joj, ovo moram da stišam, ovo je glasno. Jedite špagete i budite srećni! Svi čuvate. Ovo je najjača stvar ikad. Davno mi je neko napravio fanart, holy shit i zapravo je dobar, hvala ti Metu, veoma cool, a onda najgori mogući fanart ikad. Želeo bi da postavim anketu, šta bi voljeli da vidite na mom ovo skipuj, ne želim, ovo skipuj. Skipuj da snima audio na moji sviraljki, nešto movašak izvorom, bože, ja ću da se prekristim samo. Ko je bila sviraljka? Pa tad je bila tambura. Bože dragi, ne da se ja prekristim samo. Ovo tu. Nemam pojma. Kiva me. Jel možda kojim slučajem ovo snimaš? Da. Super. O, ne sedi moj fanart je dole. Bravo, zvanično si postao Batman, ne vas bio fanart je do jaja. Za vas koji niste upućeni do sad, desila se velika svađa s Matom. Gaming Hrvatska rant, neuropsihijatrija. Jeste, to je taj. Ovo je bio dobar, ovo je bio dobar video. Da, to je zapravo bio dobar. Dobar video. To ću ja da napišem kad dobijem pristup. Hey guys, ovo je ne, čovjek je video. Ode se. Joj. Kad je bila drama sa njim, možda slučajno ili nešto. Da, Spomenulo. Kad smo već kod tebe. Ovo vi, mislim da ovo niko nikad nije video, ove tu. Ja to nisam nikad video. Znači, ovo je bio server gdje svaki član, da tako kažem, ovog servera pisao da su se informacije o njemu, da tako kažemo, ime, čoda i onda stodina slika i onda šta je radio, da li smo ulazili u drame sa tim čovekom i tako sve ono, tako to. I ovdje je bio informacije o čodi i njegova slika. I on je bio na ovo video u jednom trenutku i napisao... Gdje je on to video? Ovo je bilo tu, on je video to. Nije valjda da imaš sliku moje face. Pa Haški tribunal je odlučio da Mato ostaje, tako da... I onda što se tiče Šafiza, ništa novog jedi, tipo ti osjerat će se no more I say. Tako da on everything is cool for now. Joj. Zato indijske serije nemaju ovoliko drame. Bukvalno, Task Force je pred raspad kompletno, sad šta se ne drži na nogama, ako vi gledati ti. Pre nego što kompletno ode u kurac, sve neke respektovane ljudi ćemo napraviti poveće party, nećemo neke više pobudjenike to poveće to tijeme, pa ono posle toga after party, je. Alo. Joj. Morat ću da se istuširam posle slušanja. Bukvalno, ja ću morati opet po drugi put. Bog te. Task Force je zvanično umro, možda nekada i pokušamo da repredamo community, ali do tad je jedan veliki F u chat radio za Task Force. Ali bukvalno nije umro, imali smo čak i rewind i te i naredne godine. Evo. Šta kaže mim, najbolji mim ikad, šta kaže? Ne znaš ovaj mim. Jao, to je odatle jebote. Ja i dalje to imam negdje u telefonu, neironično. Ovo je jako dobar mim, u pičku materiju. Bukvalno. Ljudi, samo trenutak ljudi, može jedan malo pažnje? Da? Može, šta hoćeš? Pa, početkom prošle godine mi je Čoda poslao jedan video koji je nazvao Task Force 2023 Rewind. 23 i dalje nije bila ni gotova. Šta više bio je januar. Čeko me poslao. Meni. I suštini, taj video je samo bio kompilacija nekih svađa i klipova iz Task Force, uglavnom većina iz tog videa što si zamalo pustio i s leve strane stoji neki depresivni vožak, ide neka muzika koja liči za Task Force. Jel imaš video, imaš taj video?
Oh, yes, Joj, imam. ovo je, za malo sam Mislim da- ušao na Aj, ovaj molim te, ime. ajde vidimo, molim te, hoću Možete da mi vidim. reći na drive-u, proverit ću. Skriptiran video, ma Ovo. će biti Mato. brzinski video, reći ću što hoćeš Veseli. reći, na brzaka, riješit ću se više od toga. Stani, Ovo moramo nije, da vidimo ovo ovaj nije. screenshot, to je ovo. Kako je community otišao u kurac. Dobro, evo opet mi najbolja dislike-ove, to govno od čoveka. Bolje ti pričaj, pošto se ja čujem. Respons na Matov, užasan video. Ne mogu da verujem. To je vjenčanje. Tišina. A gdje je moja piva? Lik je nagovarao onog lika, to je nagovarao noćnog... Lik je nagovarao onog lika. Ala, ne! Šta smo uradili? Ovaj čovjek je najveći čed od svih. Mi smo ga Bukvalno. otjerali, mi smo govna, mi smo krivi. Da. Matthew jebo, užasno. A gdje je moj fanart, pička ti materina? Gdje je moj fanart? Nisam ga dobio, nikad. Kogod da je Matthew, nek se tera u kurac. Šta je ovo, da li biste volili da kada bi ja i Kalunga prank kalovali ljude i snimili to? Da, hoću ja ovo. Ko je glasao ne? Biće da sam ja, jer ja koristim taj emoji. Da. Da, zandići. Pa došao je taj dan, svi uđite u radio za 20 minuta. Imamo zadnji razgovor na serveru i onda smo svi ušli i znaš što se desilo? Svi smo jebeno ćutali u pičku materinu. Niko reč nije progovorio i samo smo, ok, ajde, ćao, i izašli smo svi u isto vreme. Server je zvanično zatvoren pre 5 godina i onda sad mu ja napišem, dobar video, i ovaj odgovori. Evo ga, sad mi se, aj molim te pusti iz početka. Sad mi se učitao, izvini. Ok. Izvinjavam se na tome. Au. Dobro, to je šmajm. Šta je ovo? Šta je ovo pauziraj. pičku? Ja To je iz mislim mog da on tema, shvata- to je iz mog DM-a. To Daj, mi je, ajde da čitam, čekaj, daj da čitam. to je posljednja poruka koju je napisao Brego što otišao 2 godine nesto. Buhu, ne mogu da idem do Stefana, nemam vozaču. Shut the fuck up and man the fuck up. O kome se ovo priča? Čuda. Ne znam, ček, sad ćemo da vidimo. I prozivao ljudi da su tranča. Šta? Bez preke potreb nijotkud nakon što nismo pričali, pitaj Buha koliko. Uglavnom poručujem i njemu i dobrovoljcu da nastave da duvaju jedan drugov kurac. Mene nek ostave na miru i nek rade šta im je volja, dokle god nema veze sa mnom. Ti Freddy, hvala što si ispoštovao kao zreo čovek. To što jajo da neće dupe me boli, njegova mišljenja mi nije važno. Hvala lepo i doviđenja. O čodi radi, jel? Da. Dimija i Stefane, iako znam 2 godine, svejedno nisu tipični Discord fanboy UFO koji ne izlazi i koji nema kontakta sa meni i sve to. I to da igra GTA 5.24.7, onda igra i tih koji 24.7. I završi ko onaj youtuber što je postao tranža pizda ili materina gadna. Šlajm i Dudi protiv čode, jel? Više još samo čuda, ali nebitno. Više samo čoda, ja bih rekao isto. Treba pohvatati sve ovo, zamisli pokažeš ovo nekome, ono sa strane, i ti moraš onako lore jebote, onako. Dugo moraš ceo lore da Brate, da ono gospodar prstama nema vokal lore jebote. Retardirano dete, odrasti više i vreme ti je. Brate, njegov piskav glas, jebote. Nije ni toliko baš bio. Ko ja otprilike. Kad grunem šlejmaricu. Ali burazeru moj, pazi jebenu rečenicu. Silazim sa vlasti, ali živim i živeću. I živjet ću vam, tako da u to ime odzima ovim cigavinjima pravo na Brate, ovo znači čovjek, jebeš šta god sad trenutno radi u životu čovjek. Nek piše filmove, nek piše neke skripte za prave filmove. Ovo niko ne može da napiše. Ovo je genijalno jebeno napisano. Silazim s vlasti, ali živim i živeću. Ja nikad nisam obrisao nalog.
Pa to, nije ti se ništa desilo s akauntom. A inače, vjerojatno su Hoćete Gmod? Sada gledamo jedan smiješan video. Jel ti znaš za ovo? Šta je ovo? Vratite im. Bukvalno vrati od početka da gledaju. Depresija. Kaže mi Kalunga da ti idi moče čude. Mustafa. Ko je bio ovo? Jesi ovo ti Dudi? Ne, to je Ognjen, Mustafa. Ali ovo tu, ovo si ti, jel? Ja sam levo, to je Čoda desno. Ovo je video, sine, Ne, evo ga, otišao je čovjek. Mi smo ga oterali. Brate, ne budi krim, daj prekin. Ali ovo je Čedina, najveća Čedina od svih. Ne, brat. Samo je dobro. Sofil, pa zato mi smo govna. On je jedini normalno. A bukvalno jeste, brate, lik je bio u fazonu, ja s njega pitao šta sluša, on je rekao ovo je muzika za depresivne ljude. Ne, kad je Glazovo onaj Columbine jebeni. Bukvalno. Nije meni, zato što pominje Tranđa, nikad poznam. Aha, uglavnom poručujem njemu i Samo čitaj dobrovoljcu. posljednju, tu ti... Uglavnom poručujem njemu i dobrovoljcu da nastaje da dudaju jedan drugom kurac, mene nek ostave na miru. A ovo je kad smo ga Čoda i ja zajebavali. Da, ovo je o tebi. Pojma, zavisi od njega, ako ne želim da pričam više s njim, niti s noći, niti s dobrovoljcem koji se... Dakle, nek prodi sve da ne igraći GTA 5 trke, da kao nisam ništa život ne rešio, nek me se okare više. Ti mi je pa nejako stavne, kad je spravili su to pixelisko čujeme koji ne izlaze i koji nema kontakta. Ljudi, ja ćemo da se ne pokriš kućenja u debelo črebote i jebeni s korekturi svinska vas. Hajde dalje. Mislim da ga je to nateralo da krene u teretano, brate. Da. Evo te, ja i Dudi isto spremamo, bukvalno, jedan na jedan. Bukvalno. Ja te ne mrzim. Vi si regenerativne. Kako priča? Situacija u kojima... A brate, ovaj lik ništa ne ostavlja slučaju. Ja tebe ne mrzim, ti mene. Lik utripovao hrišćanina, ja tebe ne mrzim. Da. Ej, brate, napušta mi. Joj, ne, joj! Želim tebi To je najdepresivnija poruka na celom svijetu. Ej, brate, napuštam internet, nastavljam dalje sa životom, šalim tebi svi lik, on je, čekaj Ognjene, on je jedini lik koji je zapravo ispoštovao to da napušta internet. Bukvalno. Pošto nakon toga on se nikad više nije pojavio. Pa, Čed. A ko je ovo? Da li neko možda zna ko je ovo? Joj, ne mogu ga se setiti. Ali rekli bismo da je Vasquez, je tako? Da. Možda jest. Joj! Pa ali jes glupo, brate, koji je fazon? Kad si uništio autić, onaj. Joj, ovo je autić, jel? Da. A nije, brate, da, on je meni valjda uništio autić i onda se ja njemu uništio autić i on se naljutio zašto se ja njemu uništio autić, zato što se ja naljutio. On ne zna da postoji ovaj video, hoću da mu pokažem. Miloš, kad se vidio sa Kalungom Kvazijem i Šlajmom, prva stvar što mi je Kalunga je rekao nije mi žao što sam ti uništio autić. Da. Ozbiljno. Da, ja bio sam tamo. Znaš što je zapravo bilo? Lik sedi na nekom kurcu, na nekom stepeništu i ovaj se dere, noćni! Nije mi žao što sam ti uništio kola. Ja sam se, kad smo igrali to, ja sam se popeo visoko u nebo i uzeo snajper i ubijao Kalungu. I nisu mogli da me pronađu. Ja sam je do 10 minuta leteo, brate, kako gore. Silazim s vlasti, ali živim i živeću. A to bukvalno tako zvuči kao nešto napisao. Da, ali bukvalno dajače. OMG. Ladno. I ostatak videa je samo ubrzan Task Force 2020 Rewind i to je to. Aha, okej. Aha. Da. Nastavljamo ovo. Aj molim te, nastavljamo. Šta još ima? Brate, ima sve, hoću da pričam vama što sam rekao njima. Znači, svako ko je bio na serveru je imao bukvalno kao svoje fajlove napravljene o njemu, kao ime, slika, da li su bili od rami i tako to. I ovdje je bila slika Čode, bukvalno, i sve informacije kao o Čodi. Pitanje je, da li je bilo mene možda? A nije bila tvoja slika, ako je te to interesuje. A mene je sigurno bilo. Pošto modeli viske zapravo imaju moju sliku jednu. I bila je za Čodu
da li ima želju kao za osvetom, zato što hoće veći ran rol na serveru. Zbog neke drame. Da li sam bi ubio. Šta je ovaj video XL? Mim. Neće da se učita. Možda je ovo bolje po tebe što neće da se učita. Bolje. Ne. Brate, bendikem i tek submit ono za kamtaciju. Pazi, ti znaš da smo taj video i ja i Šlajm radili u isto vreme. On je bio kod mene kući u to vreme kad je taj video bio objavljen i napravljen. Najbolji mimovi channel. Evo video tvoj. Lol. Real. Joj, ovo sam ja pisao, jao. Jao. I brate, naježio sam se. I ja sam. Šta pišete? Šta je u Božijim zapovestima? Ajde, molim. Biblija. Ovo je pognjen. Ju. Kladim se da će svako da poštuje ovo pravilo. Da, slušaj četvrtu. Sme se da se pcuje, ali pazite da vas mame ne vidu. Sme se biti gej. Joj, ovo su mase što su dolazile i odlazile. Bukvalno sve mase u razeru. Ju. Znaš ko je Ilija Juke? Ko je to? To je Mihajlov brat. Evo mene, o bože, taj Matrix. 29.8. znači sudnji dan. Znači imaš onakvu liniju koliko ti dobro ide život. Ovaj datum onako Odatle je samo sve dole krenuo. To. Ovo i dalje ne znam ko je. Ovo je na serveru ovom. Ja nemam pojma. To je Sirbo, valjda. Sirbo, jeste. Džinko. Ko je ovo pičko materinu? Ima lepo oko. Ajde se svi premenemo u Džinko. Ajmo svi pošaljemo zahtjev za prijateljstvo, onako odjednom. Evo, send friend request. Samo upišite Džinku. Evo ja ću. Svi znamo ko su neka i trakinje, jel tako? Da. Dobro, bravo. Šta je ovo bilo? Šta se desilo ovdje? Ovo je čistka, brate. Da, ovo smo izbacivali ljude. Operaciju Oluja. Borna gamer! Borna gamer. Ček, znači pauziramo razgledanje servera sada? Da, hoćemo da igramo. Mislim, ja hoću da igram, vi ćete morati.